slatke, naš, nas poslastičara. Žarko nije sa nama, odnosno Žarko Jelenić. Bravo. Tako, iz Novog Sada, po drugi put sa nama. A zašto sam rekla Žarko nije? Zato što je na Instagram profilu Žarko nije sa lepim receptima. Tako. Prošli put, boga bi prošla godinu dana. Prošla godinu dana, da. Kad pre? Zamisli. Da. Si nam pravio onaj sjajni tart. Tart, bravo. A šta si danas mislio? Osjećam u tom domenu nečeg slatkog. Ovog puta će biti slatka pizza. Slatka pizza. Slatka pizza, da. Nekako pice su karakteristične da budu gurmanske, jake, ili tako. Međutim, ovog puta sam napravio mali obrt i napravio sam da bude slatka, prosto, da. I slušajte sad ovo, malo pre mi tako pričamo, pre snimanja. Ja kažem, kud slatko, još kad sam vidjela kako izgleda, reko ja se odvikavam od šećera, a kažem, i ja. I ja. I ti. Zamisli. Da. Koliko ti beše? 10 kilograma planiram manje, ali 10 dana je trenutno već. Ti 10, ja 5 dana. Izdržat ću. Je li ti teško? Vrlo. I se treseš nekad? Od muke. Ja se bukvalno nekad tresem, meni baš teško. I sad nas dvoje, koji ne jedemo slatko. E sad, ovaj slatkiš nije toliko opasan. Mislim, opasan, svi slatkiši ovaj su slatki, ali ovaj, kad se jedu umereno, naravno. Da. Naravno, za testo nam je potrebno 600 grama brašna. Ja ću odmah da ovako zaprašim. 600 grama brašna. 600 grama brašna. Dodat ćemo nekih 350... U stvari, ajde, stavit ćemo prvo ovaj, praškaste sve. Može. Znači, stavit ćemo ovde šećer. Ja računam nekih u procentima 4 do 5%, to je znači nekih 30-ak, jel tako, pisali smo tamo ovaj, u gramima. Soli negde oko 12 grama. E, sad tu je našo 12 grama. To ti je jedna kašičica. Dobre. Kvasac u ovom slučaju ne moramo da dodajemo u vodu toplu pa da ne znam da ona dolazi. Zašto? Zato što ćemo ovo testo praktično napraviti za naredni dan. To je mala tajna kod svih pizza. Zapravo da se testo pripremi dan ranije. Da, da, da. To su male tajne, da kažem, velikih majstora. I to je razlika u onom testu pice kad odemo u pizzeriju ili restoran u odnosu na ono testo koje mi kupimo u marketu ili ono koje mi napravimo sad pa sad, izmesimo ga, napravimo, ispečemo i kao, dobra je, ali nije to to. A to je ta razlika? Razlika je u tome. Znači, mala količina kvasa, dodat ćemo ulje nekih 50 mililitara. 50 mililitara? 50 mililitara, da. Na ovu količinu. A dodat ćemo i vodu dok ovo curi. Koliko? Vode nekih 300 mililitara otprilike. 300 mililitara vode. Mlake, hladne? Mlaka nek ide, da. Može i hladna, obzirom da je otprilike to neki 50 mililitara. Dobro. I sad sve to. I samo ga sjedinimo, da. E, moj Žarko, šta se desilo kod tebe u proteklih godinu dana koliko se nismo videli? Bila je lepa godina, mogu da ti kažem. Da, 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 da. Kod mene nekako proleće još došlo s jeseni. Jel? Šta se to desilo na jesen? Pa, da kažem, nova stara ljubav, desila se neka privatna promjena, da kažem, na tom polju, tako da... Znači, ja sam nešto predvidjela prošli put kad si bio. Jesi, uzela sam i bokal isto vreme. Treba ti još bokal? Da, treba mi bokal. Znači, nova stara ljubav, pa hoće biti neko venčanje? Pa, za sada smo na nivou veritbe, pa ćemo vidjeti kako vreme prolazi. Molim lepo! Da, naravno. U to ime slavlje! U to ime, evo, pizza nek bude za početak. Može za početak. Kako se zove buduća mlada? Ivana. Ivana, pozdrav Ivana, nadam se da ćeš doći sljedeći put sa Žarkom ovdje, pa ti da jedeš ovo što mi pravimo. Ivana je vas pozdravila. I jeste. Ali je morao da opravdano izostane. Dobro, sljedeći put onda može. Naravno. Dakle, Žarko nije, odnosno Žarko nije, ukucate na Instagramu i dobijete ovaj profil gdje onda imate lepe... U, šta ti je ovo? Nešto na poslu sam pravio, neko lisnato testo, mnogo je bilo fino, da. I to je baš dobro izgleda. Prošli put si nam donao sa posla one neke stvari, jel da? Jeste, da, nešto smo malo prelistali na brzinu. Upravo sam jutro imao jedan set snimanja i završio sam, bukvalno sa jednog snimanja sam dotrčao kod tebe. I uspeo sam. Uspeo, a to ti je. Kad se radi? Dakle, mnogo recepta. Vidim da sa testom si jako, jako dobar. Na ti si potpuno. Vrlo sam na ti sa testom. Da. Testo mi je praktično alat na poslu. Radim kao tehnolog i radim kao koordinator demo centra, gde smišljamo neke nove recepte. Uglavnom sve na bazi testa. Da. Otud moj problem sa kilogramima. Otud moja bitka sa tim, ali dobro.
testo, gotovo. E, obzirom da smo mi bili vredni juče, pa smo pripremili testo. Koje je stajalo. Koje je stajalo, da. Mi ćemo da ga potrebimo. Sad mogao sam ostaviti i ovo brašno, ali ostavit ću ti ovo posle. Ovo je vrlo praktična ovaj cicija. Pravica. Ostavit ću ti. Stvarno? Da, da, da. Obožavam ciciju. To je cicija? Da, zato što ništa ne ostavlja. Aha. Nisam znao za... Da, da. Ta mi Tanja rekla, Leković, ne znam da li je... Pratiš, znaš? Mislim da, da. Da. Ako možeš da pipneš testo, da osjetiš razliku, znači ono je fino nadošlo, odmoreno je. Dođe mi jastuk da napravim od ovoga. Da, definitivno. I još to je meko, ljudi. Izvinite što ga pipam, čiste se mi ruke majke. Jedan pizza majstor je umro u ovom momentu. Tako. Tako. Ne, ali ovo je tako antistres terapija. Pa jeste, da. Šta je bilo, hoćete vi da uljate ruke? Imamo još test, ako neko hoće. Ej, evo ga. Dakle, ovako bi bilo kada ga izvadiš iz frižidera. Još uvek u ulju. Ulju, praktično, da. Da. Da se kesa ne lepi, to je to. E sad, kažem, prava pizza se razvlači tako, ručno praktično. E sad, pošto mi nismo pravi pizza majstori, je li tako? Da. I trebalo bi testo posle frižidera da nam odstoji možda nekih 10, 15, 20 minuta. Iskoristit ćemo oklagiju, naravno. Nije možda baš najpopularnije. E sad, još da ga mašaš ovuda i vitlaš. Nemam prostora. Da. E, dakle, kada izvadimo, samo to da još jednom ponovimo, ako niste možda zapazili, još 10-15 minuta neka stoji na sobnoj temperaturi pre nego što ga, mislim, razvaljamo. Rastanjimo, da. Da, rastanjimo. E, u suštini, testo može da nam malo još odstoji. Dobro. A dok nam testo stoji, pripremit ćemo jedan lešnik namaz. Ja ga često pravim, on je postan, vegetarijanski je, i sastoji se od, da kažem, kvalitetnih sastojaka, to su znači lešnik, urma, kokosova mast, suncokret, cimet i organski šećer od kokosa. Mislim, dobro, kao neka zamena, malo smo kao... Kao zamena, pa kao ajde da budemo kao malo bolji, da. Obzirom da smo rekli slatka, ali vidiš sad začkuljica iza tog slatka, zapravo nema ništa što je, da kažem, štetno u velikoj količini. Praktično je samo šećer u samom testu i to je to. I to je to? Da. Dobro. Da. E sad kako ćemo spremiti ovo? Urme. Urme, da. Da, one su same po sebi već baš slatke. One su dovoljno slatke i nepotrebno je dodavati neku veliku količinu šećera. Nožić možda. Ja, i one jagode tamo i ona nana. Jagode ćemo za kraj. Dobro. Koliko ide urmi? Urmi ćemo staviti neke 50-60 grama. To su ti otprilike 4-5. Eto. Otprilike. Dobro. Tako je. Dodat ćemo preostale sastojke. To je? Suncokret, nekih 15 grama. Dodat ćemo lešnika, nekih otprilike 100 grama u ovom slučaju. 100 grama lešnika. Da, 100 grama lešnika. Njih sam ispekao i grubo usitnio samo na čoperu da bismo bili brži i efikasniji. Znači, pečemo lešnike, nisu sirovi. Da. Dodat ćemo nekih 30-40, mislim da piše tamo palmine masti. E sad, kod palmine masti i odnosa palmine masti i maslinovog ulja, tu je caka zapravo. Ako hoćemo da dobijemo krem koji je tečniji, dodat ćemo više maslinovog ulja, manje masti. A u obrnutom slučaju, ako su letnji uslovi, dodat ćemo više palmine masti, manje maslinovog ulja, da bi nam taj krem ostao kompaktan tokom celog dana na sobnoj temperaturi. E, dobro. Da, dodat ćemo cimet. Ja volim cimet da dodajem, može i rogač. I kažem, onaj pomenuti organski... Stavio su i rogač i cimet. Rogač nisam stavio, kažem, volim rogač da stavljam, a ovo je taj organski kokosov šećer. A, to je šećer, voličina rogač skoro. I maslinovog ulja, otprilike stotinak, odvrnuo sam prosto da budemo malo brži. Da, pa ćemo... Pametno. Pametno. To je otprilike to. I to sve u blender ide. I to sve ide u blender. Ja volim ovaj blender da koristim zato što ima veći broj obrtaja u odnosu na onaj neki standardni. I onda dobijemo baš tu pastu kakva je. Kako želiš, da. Strukturu da mazim praktično. Imao sam povredu ruke, moram da priznam. Pre nekih dan, nekoliko dana, tako da... Šta ti se desilo? Pad sa visine. Vrlo smešna jedna situacija da... Moji roditelji žive u Tovariševo i tamo sam imao situaciju da... Samo ti pričaj, neću vam pričaj. Dakle, sređivao sam dvorište kod roditelja u Tovariševu i propao sam kroz tavan u najmanju ruku. Propao kroz tavan? Zamisli, da. Toko u filmu. I ostao sam nepovređen u veku. Dobro je. Dobro je.
Pa možemo da se smemo. Dakle, ovo mi je sad vrlo lijepo u stvari od tebe, što nisi pravio slatku pizzu pa napravio testo i stavio neke veštačke kremove kupovne, nego sam mogao je biti neki popularni krem, ali zapravo ne želimo to. Kažem, sam naziv slatka pizza po sebi već može da ljudima stvori neku otprilike odbojnost u tom smislu, ali ako hoćemo klincima ovo da poslužimo, na najbolji mogući način možemo da im, da kažem, ubacimo urme ili nešto drugo što možda oni super. Ne bi sami. Super, ne bi nikad uzeli ovakvu urmu da pojedu. Verovatno. A ovako, kako divno miriše. Cimeta može više, može manje, umjesto cimeta naravno može vanila, može rogač, može šta god. Taman, i vanila ti je dobra ideja. E sad, mala caka, kad sam ti slao recept, sećaš se, bila je jednostavna jedna slatka pizza, pa sam ja u jednom momentu odlučio da ipak napravim neku malu dinamiku, jer ja ne bi bio ja, da naravno, kad ne bi promenio, zato kažem, volim posao koji radim, zato što mi daje mogućnost da kreiram, odnosno da menjam neke stvari koje su konvencionalne, koje su standardne, zašto da ne iskoračimo malo. Što da ne? Naravno. Šta si smislio? Ajde da vidim. E, vidi ovako. Podelit ćemo već picu na nekih 8 parčića. Stavljat ćemo pomalo ovog krema. To aha, na svaki staviš. Slatko iznenađenje, da. Kad sam pravio prvi put ovu picu, niko se nije nadao, čak sam dobio komentare kao, ali zašto si napravio ovako ove rubove debele, kao previše testa? Kažem, čekaj, stani, dođeš do tog dela, da. I onda kad su došli do tog dela, tu je bilo već iskreno oduševljenje. Tako da, pripremljenu bananu. A, sad stavljaš preko. Tako je. Ko će posle iskreno da se iznenadi, neka se pripremi, još je gotovo, ali... Evo, ja ću. Sigurno će biti kandidat. Sastavimo. E, čekaj da vidim šta sad radiš. A, ovako? Možeš, da. Hoću. Da vidim. Znači, ove rubove ovde. Ovde prebacim. Tako je. I pravim kao kućicu. Tako je. I samo sastavimo ovo. Sori, kao šator neki. Tako je. Vrlo jednostavno, a dinamično je. Ja, baš je zgodno. A, pa sad nije ni čudo što se onda iznenade. Ne očekuju ovo unutra. Uopšte. Gospodje, vi nemojte da gledate pa se iznenadite. Kao da ništa niste videli. Ja, kakva fora. Odlična. Čak i da nam ostane ova količina brašna ovako sa strane, dobit ćemo jednu rustičnu picu. Da. Koja može biti takva i ne mora. Prebacimo je odmah na papir. Što ti dobra ideja. E, kod prave pice, da kažemo, ono što se opet u restoranima radi, to je takozvana pizza peć i pečenje na kamenoj podlozi, na šamotu. I tamo dobijemo direktan izvor toplote na testu. Udar toplote na testu izaziva onu proizvodnju onih mehurića praktično u testu. Ono je karakteristično za picu. To ćemo dobiti sa ovim testom koje je odmorilo praktično tih nekih 12 do 24 sata. I bilo bi dobro, moj savjet je da se recimo tepsija u kojoj će se praviti pizza zagreje na toj temperaturi na kojoj ćemo inače picu praviti. Filujemo picu i onda je prebacimo samo na taj zagrejani pleh. I onda ćemo približiti barem 80% onoga što bismo u restoranu dobili kao onu picu koja košta onoliko. Super savjet, eto, odličan. Dakle, na vruću tepsiju. E sad opet kažem dinamika, ovo je domaći pekmez od šipaka. Evo, možda i ti. Ćeš da probaš? A, pusti me više za probanje. Ovo je majka pravila. Idem da plačem. Majka pravila, kako se zove majka. A majka Zorka, pozdravili smo prošli put. Zorka, jesmo prošli put, tako je. Ja, pa ako je majka Zorka pravila, onda moram. Morat ćeš. Zbog majka Zorke nije što hoću. Šećer je bukvalno sveden na minimum. Pekmez je uparen od kaše šipaka do maksimuma. Vrlo je fina tekstura, a šećer je stvarno sveden na minimum. Ovo domaće, tako dobro. Zaista, da. Svaka čast. Ove kolutiće ili ti polukolutiće možemo da bacamo u nekom, kažem, neobaveznom položaju. Baš ti je neobavezno, ovo je nikako složeno lepo. Možemo i da slažemo takođe, naravno. Ko tebe sve cakum pakum. A nije baš. Jeste. Da vidiš kako sam se parkirao pored studija. Gori od Marine naše nisi 100% tako dopušten. Inače, apelujem na sve koji parkiraju oko naših studija. Da izostave parking mesto... Gde znate da se Marina već parkira, jer ona na drugo ne zna. I Danina je nervozna zbog toga, tako da molim vas. Svi koji me čujete i ne čujete.
E, tako. Svako svoje muke ima, moj Žarko nije. E, parkiranje. Neko parkiranje, neko šeće, neko, tako nešto. Šta ste stavili preko? Stavili smo ovaj mešavinu crvenog voća da damo malo dinamike. Ja sam pratio crveno-belu liniju, znači imamo crvenu ajderu, imamo crveno voće. Nisam hteo ovde da pravim neki miks boja. Pratit će ga kasnije jagoda. Jagode. Ali ovaj, pre nego što uradimo to što si mislila, stavit ćemo još malo ovih mrvica. Ove mrvice smo dobili praktično od prkog testa. Sećaš da smo prošli put pravili, pa nam je ostao neki komad, pa smo rekli možemo ga staviti u zamrzivač, pa ga možemo narendati i ostalo. Ovo je klasično prko testo, ono dodamo 300, 200 i 100 grama brašno, šećer, odnosno margarin i šećer i to je to. I to je to, kao kad pravimo i tart. E, to je to. Bravo, to je to. E, dakle, ako ne znate sad tačno, ako niste zapamtili, samo odete na Žarko nije profil i tamo će vam on sve lepo objasniti. Tako je. Pizza je spremna, ako je zagrejana pećnica. Ma, zagrejana, Žarko nije zagrejana. Idemo, idemo. Dugo? Peći ćemo je nekih maksimalno 10 minuta, znači na maksimumu temperature, nekih 7-8 do maksimalno 10 minuta. Bilo bi dobro bez ventilatora. Bez ventilatora, nisam uključila da, ventilator. Da, e, dobro, da. Kao da i nakon 10 minuta mi ovdje imamo jednu za koju mi je iskreno žao što nije ovog trena pečena, ali dobro. I ovako će biti odlično, ne sumnjam. Spremit ćemo i voće. Znači, jagodice. Jagodice, da. Kojima se vrlo radujem sada. I ja, evo sad je baš početak otprilike sezone. Mogu da donesem ovu koja je pečena? Možeš. Dandara, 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 dandara. To su te kućice ili piramidice. Piramidice, da, za koje ljudi nisu znali koja im je svrha. To, i u kojima se krije da. Iznenađenje. Praktično, pravo iznenađenje. Možemo zajedno dekorisati. Pa vidi, ne znam da li si siguran da hoćeš da ja dekorišem. Pošto sam poznata. Znam da ćeš višak dekoracije moći da pojedeš. E, kod jagoda, slušajte dobro, je odlična stvar. One imaju skoro nula kalorija, nije da nemaju uopšte kalorija, ali minimalno. Tako da možete da jedete jagode ako ste na dijeti i ako ne jedete šećera, slobodno jedite jagode. O, bravo. To sam čula, da se tačno ne znam, neću da proveravam uopšte. Pa to sam ti rekla da bi mi dao koju. Evo, izvoli, dobit ćeš celo. A, hvala, hvala. Molim. Konačno nešto celo da pojedem ko čovek. Jagodice moje, Milan. Nana. Nećemo čokoladu sada. Nisam rekao za nanu, ide preko. Stavili smo malo nane. Malo nane, da. Malo jagoda. I to je to. Aha. I evo tanjirića, ko je spreman da dođe da proba, slobodno. Ko sme. Vi, gospođo, sigurno se niste na odvikavanju od šećera, jel da? Nisam uopšte. Rekao bi se da niste. Nemam problema, ja se šećerom ovom. Vidim. Činjenic. Blago vama. Cijela pizza samo za vas. I unutra iznenađenje. Da, sad ćemo da vidimo ko je iznenađenje. I još malo preko čokolade. E, ja sam pobornik da se pizza jede prstima, ali kako dama želi. Bolje malo zbog ruku i svega. Zbog virusa. Nadam. Ali bi ja to uzela rukama. Vi biste isto. Odolevaš? Pa vidiš da se trudim, gledaju me milioni ljudi, ako sam rekla da moram da ispoštujem, šta će biti posle kad se ugase kamere, te druga priča. Trudit ću se da odolim. Šta je karakter ako nije labilan? Šta je karakter ako nije labilan? Tako je. Ukusno je, sviđa mi se iznenađenje i baš onako lep ukus. Jel da? Da, slatko i baš zanimljiv ukus. Neobičan, ja nisam da. Neobičan ukus. Da. Da, nisam nikada jela ovako, ali baš mi se sviđa. Drago i nisam na odvikavanju šećera, može i baš. Drago mi. Probajte, Nataša. Ja sam trenutno od onih zlih, zavidnih žena. Probajte ukus. Verujem. Hvala mnogo, Žarko. Molim. Hvala, Nataša. Hvala. Thank you.